Kakvi vodoreti nemate treće? Šta je ovo? Ova slavina je samo jedna od mnogo njih koje su u ovom nasilju suve već danima. I kada voda stigne, to je na po pola sata i samo u dvorištima. Posle toga stanovnici su ponovo prinuđeni da nose flaše i pune burad, a nedostatak vode najviše pogađa bolesne ljude i malu decu. Ja im se zahvaljujem što su nam dali da imamo vodu. To je treća godina, ali zadnjih, pre dve godine ne smo imali ove probleme kao ove godine. Ali ovo je žalosno, ovo je 21. vek. Idemo čak dole, u donji deo, ispod prodavnice i tamo punimo. Znači ova prodavnica je ispod 23. ulice. Neko nam ne da, neko nam da, ali eto. Uz visoke temperature koje su ovih dana zadesile čitavu zemlju, situacija postaje nepodnošljiva. Skoro dve nedelje nemamo voz, a problem je veliki. Znači nemamo, ujutru kad ustanemo, nemamo čime da se umijemo. Pa voda je potrebna za sve. Ne samo za piće, nego treba da se malo kupamo preko 40 stepena. Znači, samo što izađeš napolje, mi se oznojemo, a ne možemo da se tuširamo. Stanovnici kažu da prošlog leta nisu imali ovakve probleme. U vodovodu pak ističu da je krivica na onima koji gradsku vodu troše na bašte, pranje vozila i tepiha. Kada u rezervoaru blizu ovog naselja nivo vode padne ispod jednog metra, mi isključujemo. Dobijaju vodu tek kad je i u rezervoaru ima više, kaže Žika Mitrović, tehnički direktor vodovoda. On objašnjava da je podnošljiva potrošnja vode od 290 do 320 litara u sekundi, ali i ovih dana trošeno i do 100 litara više. Isključenje će prestati onda kada ljudi počnu da razumnije troše vodu, uporni su u vodovodu.